to the one. You think that I'm running in place? Y'all really testing my patience. Right before I blow up the spot, I had to get back to the basics. What if my talent is wasted? It's sick, but I'm lacking a placement. Thoughts as I rap in the basement, but my come up is legend, it's great. Test me. Yeah, guess I know better. I ain't got no chill, so they call me a devil. I know. Look, I am just a man on a mission. If I want it, then I get it, I go. And if you're trying to test me, a beast, you gon' need Liam Neeson. The chance that you're taking is flagrant. You're testing your luck. If you think you'll make it out, then you're sadly mistaken. Cause I'm looking like Wesley, test me. Pozdrav ljudi, novi Gym Talk. Pre nego što krenemo, laganica za naše sponzore, par reči, Kregatin, novi proizvod na bazi kreatina, imate u opisu videa sve o čemu se radi. Ukoliko želite da ga poručite, imate i promo kod Radin Ronin za 15% popusta. A i Ogista Shop ili Yamamoto Nutrition. Isto, ako postite njihov sajt, upucate promo kod Ronin, imate 15% popusta. Novi Radin & Ronin Gym Talk koji radimo uporedo sa našim Radin & Ronin podcastom. U današnjoj emisiji najtrofejniji naš kickbokser koji se još uvek aktivno bavi ovim sportom, ali ne samo i ovim sportom, Aca Konovalov. Aco, hvala ti što si našao vremena da dođeš do Miši i mene ovde i da budeš deo naše emisije. Zadovoljstvo. I nama je ogromno zadovoljstvo. Imamo jednom tako vrhunskog sportistu. Aca je inače ovako pro čempion, petostruki prvak sveta, jel tako? I osvajao je svašta nešto u ovom sportu. Osvojio je sve u ovom sportu. Osvojio je, da, sve u ovom sportu. Aco, kad smo već sad kod tog sporta, pod znacima navoda, kickboksa, šta se dešava sa kickboksom poslednjih godina, jel da kažemo poslednju deceniju? Čini nam se svima koji smo u borilačkim sportovima da malo popularnost kickboksu opada na neki način. Dosta je na to uticao razvoj MMA sporta, UFC, tamte, vamte. Da li misliš da će to nastaviti to tom silaznom putanjom ili postoji neka šansa da se kickboks, da kickboks postane ponovo onako popularan kakav je bio, ajde da kažemo, 90-ih ili za vreme K1, na primjer. Jednostavno je došlo novo vreme, UFC, evo vidite sad i One, ali One ima i boks i kickboks i MMA, tako da iskreno se nadam da će kickboks u budućnosti biti tamo gde i treba da bude, a to je u samom vrhu svetskog sporta, to jest da nas ljudi gledaju kao i futbaleri i košarkaši, eto tako da kažem, i boksa. Ja, realno je da je kickboks najlepša veština za gledanje, posmatranje, najčistija je. Mislim, to je neko, ajde, ne samo zato što sam ja iz tog sveta, ali stvarno, znači, nema nekih... MMA je lep samo u najvišem nivou. Surove, ali u najvišem nivou gde su ljudi baš pokorni tehnični, gde ti možeš da vidiš jasno sve tehnike. Da. Sve u ovom nižem nivou, sve se to više svodi na neko rvanje, na neko taktiziranje i nivo što nema te, u kickboksu je svaki meč interesantan. Jer je jednostavan. Imaš šutni ga, udari ga, potuci se i čao, razumeš? Boks je opet neka treća, a tome ćemo isto da pričamo. Boks je psihologija za mene. Boks je psihologija uprava. I to je ono o čemu smo sada, što je meni onako glavna stvar, što želim da skrenim, što želim ljudima da... Božem da si ti odličan bokser i da svoju karijeru sada nameravaš da nastaviš u profi boksu. Tako. S kim si stupio, ko te je kontaktirao, gde možemo da te vidimo, šta se tu dešava? Pa, sticam okolnosti, snimao sam neku emisiju za Arena Fight i pričali smo Darko Popivo da ja po boksu, ja sam mu rekao da sam krenuo nešto s boksom, imam dva profi meča, dve pobede.
on je rekao je super ovo, i onda smo tako nekako izgradili neki odnos, krenuli smo sa saradnjom. Ovaj saradnja je sa mojim predsjednikom kluba iz Jagodine Draganom Markovićem Pavlom, tako da eto nadam se svi zajedno dođemo do jedne velike titule u boksu, ko Bog da, svetske, evropske, nebitno. Super. A koliko je tebi sada koliko ti leži boks? Koliko voliš da boksuješ? Pa ne znam koliko znate, ali ja sam iz bokserske porodice, tata i strica bavili boksom 80-ih, stric ima olimpijsko priznanje, vicešampion Evrope, vicešampion svetskog kupa, bio je pozvan 84. na pripremama za olimpijadu. Tata isto imao oko 300 mečeva u boksu, i tako da eto. Ja sam iz bokserske porodice, moja ljubav je boks. Sticajem okolnosti nisam se bavio boksom, tata je bio trener u Palminim Tigrovima od 2003. 4. godine krenuo i onda sam ja tako krenuo sa njim na treninzima, svidio mi se kickboks i tako sam ušao u tim. Wow, ja to nisam znao, to je baš ono big deal, jer ono baš geni su, što kaže, čudo. I ne odstupaš ti dosta od njih, mislim, iako su oni dobili priznanje, ja mislim da si ti na putu da i osvojiš neku olimpijsku medalju. A šta ćeš o amaterskom boksu, nameravaš i time da se baviš, da samo ćeš profi pričati? Pa što se tiče amaterskog boksa, 2018. godine sam zakoračio u amaterskom boksu, krenuli su neki prvi mečevi. Osvojio sam prvenstvo Srbije 2018. proglašen za najboljeg boksera na prvenstvu Srbije. Takođe zatim 2019. osvojio u dve različite kategorije. Prvi put sam boksovao u 69 kg. Sljedeće godine sam skinuo na 64 i tu sam isto osvojio, pobedio 3 ili 4 mečeva, isto proglašen za najboljeg boksera Srbije 2019. Išao na Evropskim olimpijskim igrama, European Games u Minsku je bilo. Tad sam pobedio osvajača medalje Evropske, Nemca, ne znam tačno ime, i bio jedini bokser uz kapitena Vladana Babića koji je donao pobedu Srbiji u boksu. Wow. Eto, imam nekih 11 mečeva u boksu. Želja mi je bila da nastavim da se bavim amaterskim boksom, ali sticam okolnosti, nije se desilo. Viša sila sudbina, eto šta da kažem. Dobro, vidi, to nikad nije kasno, pogotovo sad živimo u doba kad je borcima dozvoljeno da se bave i profi i amaterskim uporedom. Dok sam ja boksao, to nije bio dozvoljeno. Kad si krenuo da radiš bilo šta profi, više nisi mogao amaterizam da se vraćaš. Ali ja moram sad ovako da, pošto ste gledali, ovaj razgovor je pušten 2 dana posle onog treninga što ste gledali, tako da moram da iskomentarišem snagu udarca ovog dečka. Ja inače imam neku blagu povredu lakti, rekao, ajde, sad kupio sam neki steznik, rekao, neću ga stavljati, dođu, šta je, dođu čovjek 65 kila, šta on meni može, najgusti teškašima. Vidi, kad je dečka počeo da udara, ja mislim da mi je i ono malo koščice i ligamenata što mi je držalo laka, da mi bukvalno otišlo. Tako da prve pare budeš koji budeš zaradio neki veći boks, ćeš donirati za neku operaciju lakta koji si mi prozrkao sad. Nije došao do operacije. Hvala vam još jednom, moram stvarno da vam se zahvalim na svemu ovome, stvarno mi je mnogo značaj. Ali vidi, ti si to zaslužio, meni je samo žao što mi ranije nismo pokrenuli, što ranije nismo došli do tebe, ali moram još da uđem u temu drugu, to je tvoj privatan život, porodica. Porodica, tako je. Oženjen si, imaš dvoje. 2015. sam se oženio, imam sina i ćerku, sin se zove Viktor, ćerkica Ivona i čekam na treće dete. Bravo, majster, to je najveći bogatstvo. Mislim da su to najveće titule u životu. Pa to su najveće titule, to je jednostavno život. Život bez porodice po meni ne postoji, jer kad sam, mislim, ja... Žena mi kaže da sam generalno nezreo, ali Evo svi smo. Porodica i jednostavno taj osjećaj kad odem na nekim pripremama, pa kad dobijem poziv sina i ćerkice, kad pričamo preko telefona, jednostavno ne opisujem. Evo i sad isto, kad pričam o njima, toliko mi, ne znam, stvarno, bez reči sam kad pričam o njih. A imaš neke planove za njih što se sporta tiče? Je li bi pustio sina da nastavi porodičnu tradiciju ili bi ga više gurnuo neki drugi sport? Ja bih ga svakako podržao da se, mislim, svakako mora neki sport, mora da ima neku obavezu, ali šta se bude on odlučio, moja želja naravno da se bavi boksom, kickboksom ili borilačkim sportom. Iskreno se nadam da hoće i
on već sad malo trenira sa mnom, hoće da ide na trening, držimo ja fokusere kad kada, ovaj, ali to njegovom voljom. Ne, ništa nasilno, ništa ja da ga sad nešto teram ili da ja nešto potenciram za treningu. Kad mi sam kaže, ovaj odvijek ga na trening. Bro, jesu tebe tvoji terani, jesu tebe tvoji vodilje, ono kao ne. moraš. Evo, ispričat ću vam ovaj, tu priču. Mnogo sam bio vezan za tatu. Tata mi je umro 2008. godine, ovaj, i mnogo sam bio vezan za njega i non stop sam pitao gde to on ide, čime se bavi, šta radi, a nikako nije hteo da me vodi tamo. I ovaj, plakao sam, plakao dan za danom i on mi pitao, hoćeš da vidiš šta tata radi? I ja rekao, mislim, tat klinac bi zna, ovaj, krenem tamo i stvarno nisam imao pojma. I odem tamo, vidim puno dece, ovaj, tada Mili Savilić, Siniša Marinković, Boban Marinković, tih sve poznati. Moja generacija, Ovaj, Miloš Anić, Mihajlo Ivanović, sve šampioni ovaj, u VAKO federaciji, tako da velika mi je, mislim, i čast bila ta što sam ih upoznao, gledao sam ih preko televizora, ja sam pratio isto boks i kickboks zbog tate, tad znao sam čime se on bavio pre da je bio bokser i to, ali mi nije nikad rekao da je trener. I onda kad sam video to, ja sam tako kako sam došao, nisam ponao ni opremu, ništa, krenuo trening, sutra opet plakao i tako svaki dan, dan za danom. I onda, posle nekih desetak dana, došao Dragan Marković Palma, pošto svakog 7. jula ovaj, tradicionalno u Jagodini bude organizovana profi revija u kickboksu. I pitao mog tatu da li želim da boksim, da li mislim dozvoljava da boksim ovaj uvodnu borbu. Pitao mene tata da li ja hoću, ja sam rekao da, on je rekao siguran si, ja rekao, mislim tad sam bio klinac. A posle koliko to vremena bilo tu trening? 10-15 dana. Wow. Klinci 28 kg. Imam taj meč ovaj na YouTubeu 2004. godine mi je bio meč, izgubio sam prvi meč. Nažalost i to je to, eto, tako je sve krenulo. Wow. Izvini, reci mi, kako je sad to krenulo, kad si postao prvi put prvog države, kad si prvi put ono sebe pronašao i ono krenuo da pobeđuješ, pošto mislim ti kad si imao pobeđuješ, ti nisi ni izgubio, nismo jedan, dva meča izgubio. Imam skoro 300 mečeva, ukupno amaterskih i profesionalnih, imam 6 poraza u amaterskoj konkurenciji. Wow, baš da respekt. Verovatno, spomenuo si u prvih 10 minuta intervjua 3 puta Dragana Markovića Palmu. Da. Kakav je to lik? Ispričaj nam, to je tvoj Jagodinac, tamo ste, on, mogu da pretpostavim, i te kako pomaže ljudima koji se bave borilačkim sportu u vašem gradu i u vašoj okolini. O kakvom se liku radi, pošto, eto, mi ga ne znamo, kako bi nam ga opisao, pošto znaš što to je onako malo kontroverzno. Ako gledaš jednu stranu medija, jedna strana će ga opisati na jedan način, druga strana će ga opisati na potpuno drugačiji način, znači... Mislim, to je politika ovaj sad, ali iskreno da vam kažem... Ne pričamo o politici, pričamo o sportu. Tvoj stav, da, tvoje mišljenje, moje mišljenje, tvoje iskustvo. Je tako, ovaj, ja, tata mi je preminuo, rekao sam, 2008. godine. Ovaj. Kada mi je tata preminuo, posle toga sam, mislim, odmah, istog trenutka, i on i njegov sin, Dalibor Marković, i treneri iz kluba, svi ljudi su bili nekako... kao da su znali da će od mene sutra da bude to što ja sam danas šampion u ovoj verziji šampiona, one ako Bog da biću sada i u boksu, kao da su jednostavno to znali, stvarno su bili uz mene mnogo su mi pomagali privatno, ovaj nebitno moram da kažem. Ovaj, uvek pričam o tome zato što jednostavno to je istina. Pa, ovaj, i hvala im još jednom na tome, ovaj 2008. godine stvarno mi dosta izlaze u susret. Eto. Lepo, znači Palma je... I moram da kažem da Dragan Marković Palma, ne znam koliko vi znate, ali da mnogo pomaže jagodinskom sportu, srpskom sportu, trenutno isto i sada reprezentaciji, to jest reprezentaciji u kickboksu, tako da... Eto, vidi, ja sam njegovog motivi i to što on radi, ja znam da, ja ne znam da može na prste, ne može na prste se nabroje ljudi koji su u svojoj državi radili za svoj narod i način na koji su radili. Jeste to bilo na onako jednostavniji, neki prostiji način, a to je u suštini ono što treba. Ti ne treba da komplikuješ neke stvari ako želiš nekom da pomoješ. Ili mu pomozi, ili mu nemoj pomoći. Nemoj da praviš od toga nuklearnu fiziku, niti politiku, niti ne znam kakav filmski scenariju. Nekom treba pomoć, pomozi mu. A on to upravo radi, ja zbog toga on ima, uvek ima moj respekt. Kakav je sad put prelaska u boks?
Koliko je sada to za tebe jedna komplikovana ekspedicija, odnosno koliko zavisi sad tu malo i od sreće, možda kako će se razvijati tvoja karijera? Svi znamo da ako bi dostigao neki nivo u boksu, da je tu možda malo sad i veća lova čak naravno, nego da. U kickboksu, naravno i tako mnogo, dalje. Mnogo pa jedino tu ima par. Da. Da, znam. Mislim, u boksu je ozbiljno lova. Da. Za kickboks, čak i MMA i UFC, pa ne dobio je toga. U boksu je ozbiljna lova, u boksu su ozbiljne pare, boks je show biznis. Znači, kad kažem show biznis, to je... Ali boks je ujedno i najteži sport, da se razumemo. Najteži sport je i boks. Najteže doći do titule. Tako, do titule je najteža i po boks. Meni je najlepši, mislim, nekih lepih tehnika. Ovo je što se tiče faktora sreće. Faktor sreće je mnogo bitan generalno u sportu. Ovo, ja sam imao neke ponude za kickboks, nažalost, dešavale su se neke povrede, ne znam, Miša koliko mislim, najverovatnije da zna, ja sam bio u Rusiji, u Čečeniji, pobedio 3 meča uz ovo na ACB pojezd, da. Tada sam boksao sa polomljenim palcem finalni meč. Posle toga sam imao ponudu, nažalost, nisam prihvatio za Kunlun. Eto, ne znam šta bih još mogao da kažem. I za OneFC su ti nudili isto boksa. Jeste, nudili su mi, da. 3 puta sam odbio zbog viška kilograma. Možda sam malo i, da kažem, neozbiljen. Sam dugo u sportu od 2004. Verujte mi da ja do pre par godina nisam znao šta je izlazak ni šta je grad. Evo sad malo sam se opustio, ali sam rešio iskreno. Mislim, to znaju ljudi, vide po društvenim mrežama. Iskreno sam nekako dao sebi reči. Rešio sam da se posvetim još par godina sportu i da okačim rukavice u klin kao pravi šampion. Bravo. Kaži mi za taj, recimo, One. Rekao si da si morao da ih odbiješ zbog skidanja kila koje ti nije odgovaralo. Pa da, čemu se to radilo? U kojoj kategoriji? Koliko si trebao da skineš? Da, čuo sam se ja sa menadžerom, neću da ga pominjem, menadžer iz Portugala. On mi je objašnjavao, ja iskreno ne znam, kroz neke priče sam čuo da on mi isto rekao da jednostavno ne možemo da skidamo kile kao što se skida za Glory ili za ovako, ili za Fusion ili za UFC. Ne možeš da dehidriraš, imaju tenzije. Zadnje dve nedelje pun gas. Na danom merenja imate ovaj... Meč. Ne meč, nego mere vam test na hidrataciju i to je to. Jednostavno ako pokažete da ste... Ako si dehidriran, ne možeš raditi. Vidi, jako je puno bilo smrtnih slučaja baš zbog toga i oni su Singapur odlučio da čak i digne kategorije da ih digne za kategoriju više, kako bi sprečio to nasilno skidanje, jer se jezivo. Ja znam, baš smo pričali sada koliko se Nikola Cimeša, koliko se Cimeš zbog toga misli napustio sport, koliko je ono teško, bukvalno sam ga par puta nosio na merenje koliko je dehidrirao. Ježi se kad pričamo o tom skidanju. Ali stvarno, to je stvarno jeziva stvar i to je nešto što uništava profesionalni sport. Tako je. Sportiste. Da, pogotovo kad je puno kila. Znaš, kad neko skida, ajde kažemo do 5 kila, pa ajde, nije. Desetak je okej. Ali kad skidaju po 10 ili nemam pojma, imaš boraca koji relativno čak i lako skinu. Imaš recimo Aleksandra Rakića koji relativno lako skine 13 kila. E pa to što sam ja rekao sad, ovo je rekao da će doći na kamp, upoznaće naše Richarda. Da. Šta odnira, on mu čak i može pomoći oko te deklaracije. Sigurno, da. Jer kako ja kad sam vidio sad kako je Uku pomogao da skine kile i kako je to brzo uradio, bezbolno, bez ikakvog istrpljivanja, on je jeo, bukvalno do merenja jeo. I skinuo je tipa 7-8 kila, ovako. Znači, neverovatno. Zvaćemo ga posle da im pomogne da skinu. Inače, Miša organizuje od 24. do 30. avgusta ove naše leta gospodnjeg 2022. Fenomenalan striking kemp ovde u Novom Sadu. To je sad najveći i najposećeniji međunarodni kamp, 15. po redu, preko 15 zemalja. Učestvuje više od 60 boraca dolazi, tako da ako ste raspoloženi, ako se bavite time, ne morate biti profesionalac, možete biti čak i aktivan rekreativac, trenirate aktivnije, možete da dođete da naučite nešto, trenirate sa najboljim u ovom sportu. Biću ja tu. Da, i bit će tu još mnogi drugi, bit će tu i Alan Babić, bit će tu i braća Stojka, Jelenić Ivić, svi ovi naši borci, Sergije Maslobojev, naši šampioni iz Litvanije. Biće tu stvarno ozbiljnih i trenirat će se, što je po meni jako interesantno, trenirat će se i bokserski i kickbokserski trenizi. Da, bit će bokserski trenizi, kickbokserski trenizi i kondicionni trenizi. Znači, bit će 3 treninga dnevno. Jako dobar koncept. Imamo Richarda Staudnera, imamo Dario Albers, koji je sad broj 1 mental coach na svetu. Ono sad radi sa Blahovićem. Sa Janom Blahovićem, radi sa Maslobojevim. Maslobojev sad sprema za meč za titulu. Tako da smo napravili jedan drugačiji, ozbiljan koncept.
i pozivamo sve da dođete i vidite nešto malo, ako ništa, da vidite nešto malo drugačije. Znači, ko ponese pare, može da računa i na najbolju masažu i fizikalnu terapiju u životu bez happy enda. Kod mene. Nikola Radin će biti zadužen za oporavak. Molim vas odmah da naglasimo taj drugi deo, da ne bi opet bilo neprijatno. Ko što je bilo do sad, to što mu je duža kosica, ne znači ovaj... I da se vratimo mi našem razgovoru sa našim šampionom Acom Konovalovom. Međutim, sad sam malo zbunjen, ne znam više ni što dalje da ga pitam zbog ovih napada sa levog krila Miše Bačulova. Pa vidi, u suštini smo rekli na što treba da radimo, ovo će biti jedna, ovo je samo uvertira za jedan podcast, gde ćemo te pozovemo, gde ćeš biti u kombinaciji sa nekim od poznatih ljudi iz sveta show biznisa, gde ćemo da pričamo o nekim opštenim temama. Te ovo smo hteli čisto da zagrebemo malo površinu, da zagolicamo ljude, da kad dođeš u pravi veliki podcast, ovaj naš oficijalni, da definitivno te gledaju. Da. Bih hvala što ti došao još jedno. Imam samo još jedno pitanje pre nego što se vas dvojica pozdravite. Šta je to što te čini po tebi šampionom? Jer gledaj, recimo, sa ovim, znaš šta je meni zanimljivo? Znaš, ti sad kad upoznaš Acu Konovalova, recimo, tebe čovjeka bi sreo sad na ulici ili na bazenu, znaš, ono, mogo bi da se zezneš, razumeš? Jel' tako? I ti ne izgledaš sad, ne znam, ko naš Uku, recimo, ili ovi tu naši momci, teškaši, ili kao Miša, razumeš, ili kao ja, vidiš da je lud, razumeš, vidiš da je lud, razumeš, kontaš vjerojatno budala naoružena, razumeš, kad se ovako kurči, nema veze. E sad, recimo, šta je to, ali, za tebe čovek, teško je sad tako da bi rekao, razumeš, da je sad, da se radi o takvom tenku kakav si ti, šta je to što te učinilo šampionom, šta je to što ti imaš, a većina drugih nema, a možda bi mogao da predaš dalje ljudima koji se bave sportom i gledaju ovo... Želja za uspeh. Upornost. Mislim, rekao sam da sam od 2004. u sportu i da želim nešto više. Ne zadovoljavam se malim stvarima, ne zadovoljavam se vako titulama. Smatram da je vako titula amaterska, to je jako velika, jako teško osvojiti. Ali mene to ne zadovoljava i ne čini mi srećno. Hoću nešto više, nešto bolje. Jednostavno, čovek da bi uspeo u životu mora da bude uporan. Postoje dosta i padova i uspona u životu. Da bi bio pravi šampion, da bih sutra ja bio pravi šampion, sada sam, trenutno smatram da sam, ne da sam, jednostavno sam pao zbog nekih drugih stvari, nekih drugih obaveza. Ali, verujem da je to sve sudbine, da je život. A život može da zada mnogo teških udaraca. Meni je to bio neki udarac, da kažem, životni. Dići ću se iz toga i postati još veći šampion. Bravo. Aco, sada se pozdravimo lepo s tobom. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Ljudi, bio ovo još jedan Gym Talk Radin Ronin. Pratite nas na YouTube kanalu Radin & Ronin. Šta drugo da vam kažem? Kupite ovaj Kregatin. Kupite Yamamoto. Kupite Yamamoto. Kupite Mišine majice. Pratite Acu. Ili ne morate ništa da pratite, samo nas gledajte. Hvala svima i pozdrav. Pozdrav.